главном успева све ратарске и повртарске биљне врске, па и воќарске, што успева и у центра на Србији са Војводином. Само што су мање површине и с тим што ми имамо 9 различитих типа земљишта, да тако кажем. Да, то три основна типа имамо смоницу, огајничавању, гадњачу и рицку црницу. То су значи три основна. А овде стоимо на земљишту, ту се осеће близина реке, тако ово је алувијално земљиште, такозвани речни наноси. Да. Ту има и песка. Pa ne, zavisi koje frakcije reka svoje vremeno u nekoj ranijem dobu nanosila, a to su najkvalitetnija zemljišta, da tako kažem, najbolja za obradu, najplodnija, da, okolina reke, aluvijalna zemljišta. Mogu da budu raznih tipova aluvijalni nanosi koji su, recimo, lakši ilovasti zabareni, teže ilovasti peskoviti i tako dalje. To sad zavisi dalje kvaliteti, ta dalja podloga. Bitno, mi imamo 9 tipa i po obodu kotline imamo deluvijalna zemljišta nastala otapanjem iz prajstvari glečera, kako su oni silazili sa planina, tu se otopili polu, gde su vinogradi smešteni onda... Ima razlike ovo polje ovde i ono, recimo, izvorsko, krupačko? Pa ne, ovde su reke u pitanju ispresecane kanalima, znači ova zemljišta su ispresecane rekama i kanalima, uglavnom je to neki tip aluvijuma, okolini reke, tako da... A tamo preko Nišave? Ima razlike, tamo su isto zemljišta aluvijalna koja sad zavisi od klase tog sve, ali čim uspeva lucerka, evo, stojimo na ovom, znači da su neutralne reakcije, nisu kisela, lucerka je pokazatelj, ona ne podnosi pH ispod 6. Vi imate i ono, ispitujete zemljište i onda dajete savete. Koliko vas slušaju poljoprivrednici? Pa slušaju koliko mogu da ispoštaju, naročito slušaju za višegodišnje biljne vrste, za voćarske i tako dalje. Osnovno uradite analizu za vinograde, voćnjake, višegodišnje zasade i tako dalje, pa i za ratarske useve, vrlo bitno. Jer generalno ne možemo da kažemo da šta kom zemljišto fali, svako je različito za sebe, po naročito po makro i mikro elementu. I onda šta im kažete, ako je ovakva zemlja, šta da dodadu? Kako ide praksa tu? Po analizi se preporuči hranivo i znači biljna vrsta. Ne možemo sada borovnicu da ima interesovanja, ne možemo borovnicu na neutralnom zemljištu, ona je specifična, recimo, da traži kiselo zemljište, kao i pitom kesten, recimo, evo tako, to mi je sad palo na pamet, ali evo ne može lucerka na kiselom, ona traži neutralno, pH ispod 6 ne podnosi, brzo se gubi, dok crvena detelina već podnosi, one su slične biljne vrste, tako, dakle, treba donositi zemlju i treba da vas slušaju. Pa mora da se uradi u današnje vreme. Bez nauke nema ničega. Znači, ne možemo ni da primenimo agrotehniku odgovarajuće i odmah padamo, nismo konkurentni na tržištu.